Mogu da kažem da je ovo jedna od najuspešnijih poseta, koliko ja znam ili koliko sam uopšte razgovarao sa kolegama koji su učestvovali u ovakvim posetama, bilo kada govorimo o organima uprave, bilo kada govorimo uopšte o institucijama kao što su univerziteti ili uopšte preduzeće. Ovde smo imali slučaj da smo se sreli sa vladom jednog regiona, velikog i značajnog regiona u Italiji, da su kažemo, značajni predstavnici te vlade došli da nas pozdrave, da su nam rekli i poručili da oni žele da sarađuju sa nama, pokazali su jedan partnerski odnos prema nama, jako veliko poštovanje. Mi smo uspeli da obiđemo i značajne institucije i uspeli smo da pokrenemo neke nove ideje, neke nove projekte. Ja se nadam da ćemo u nekom kratkovremenskom periodu imati i značajne efekte od ovakvog jednog poseta, prvenstveno kroz neke zajedničke projekte, a takođe vidimo i mogućnost saradnje, značajne saradnje naših preduzeća.